Internet ID, servis namenjen biznis korisnicima. Za samo 15 minuta, 3 koraka po vrlo povoljnoj ceni, postavite svoju internet prezentaciju. Za ovo nije potrebno nikakvo informatičko predznanje. Jednostavno popunite ovu formu. Otprilike ovako izgleda i drugi korak. U trećem koraku biste samo prihvatili pravila i pokrenuli svoju prezentaciju. Ona izgleda ovako. Ima naziv firme, slogan, mogućnost menjanja i dodavanja jezika, glavni meni, stranica o nama, vi je možete nazvati kako već želite, katalog za predstavljanje proizvoda ili usluga, galerija slika i kontakt stranica. Ovo je email forma pomoću koje vas kontaktiraju posetioci sajta. Ovde biste ispisali adresu i ostale podatke i ovde je lokacija. Mapa lokacije koju možete i uveličati. Vrlo lepa i pregledna prezentacija. Ovo bi trebalo da zadovolji vaše potrebe za predstavljanjem na internetu. U narednom filmu pogledajte kako možemo prilagođavati stranice, sadržaj stranica i izgled prezentacije.